Nemoj sine naveče jesti. Znaš da i šeitan jedu s tobom. Dokle ćeš ti meni praviti zalogaj? Aj, majka! Boli zub, zašignu me zub! Jesam ti rekla? 2:30 ujutru, gdje ću sad naći bara? Aj, boli zub! Jesam ti rekla? Halo, je li hitna? Mene boli zub! Aj! Imate li plaćenu premiju? Nemam! Jesam ti rekla? Halo! To si prekinuo, halo! Jesam ti rekla? Majka, našao sam jednog, on je istovari, mašin bravari zubar. Odo ja kod njega, on radi 24 sata. Možda mi iščupa ovaj geleri zuba. Šta se učuje ovako unutra? Ko upila? Što je ovo ovdje? Viđa, ovaj jadnik još leži ovdje. Još nisi došao po njega. Šta ti radiš ovdje? Doktore, mene je bolio zub, mene je prošao zub, ja odo kući. Nemoj meni prospat te fore. Meni je prošlo 3000 ljudi kroz ruke. 25 metara drva sam ispilo. Upadaj. Upadaj! Gdje sam ja došao? Jesam ti rekla? Kako si ti sine ono zoveš, pošto kod nas sve ide kompjuterski? Da nariktamo u mašinu. Mahmud Bulja. Mahmud Bulja. Hajde sine, skin tu narkomansku jaknu za sebe, skin taj lanac i lez ovdje te veže. Vidim ja da si ti otko ko bumbar. Biće to u tebe komplikovano. U zadnje vrijeme rekao je li bilo kakvi alergija, jesi li alergičan na nešto? Ni na što nisam alergičan. Onda ćeš sad morat kad uradimo ovu pasažu mozga, morat ćeš zinti. Osjećaš sada išta? Ništa. Ništa. U tebe je nešto žestoko. Osjećaš sad išta? Nešto zvoni. Ko zvoni? Ko zvoni? To tebe u mozgu zvoni. Sad zini. Jače. Jače. Jel boli ovo? Boli li? Boli. E, to je dobro, to je znak da nemaš potres mozga. Doktore, ja nisam došao zbog mozga, ja sam došao zbog zuba, mene zub boli. A zbog zuba si ti, pa što mi ne kažeš, brate moj, mučiš me od 3 sata. Nek ti je Bog u pomoći. Doktore, boli. A mene budale, zaborio sam te anesteziju dati. Sine, ovo ti je novi proizvod. To je doktore za veš mašinu. Nije sine, meni je svejedno ili bio ti ili veš mašina. Bitno je da bijeli zube. Bože dragi, danas teškog dana. 3 čujka mu umrše na stolu. Samo se bojim da neće pući sad priča po državi kako sam nikakav doktor i onako sam kupio diplomu.